Pa, znaš kako, ja mislim u svakom slučaju da se isplati i to da su to debilane i tako, to ne slažem s tim, apsolutno. Mislim da ljudi treba da se usavršavaju. Smatram da je pored studiranja i pored formalnog obrazovanja važno i te kako ono neformalno, odnosno ono što mi radimo kad imamo slobodno vreme, kad uveče, da ćemo uveče da, sad te da kažem, igramo igrice, ali čini mi se da nije situacija da, ali okej, da igramo igrice jedan period, a onda posle toga da ostavimo tu igricu, da uzmemo da učimo, da se, nije učenje samo da uzmeš knjigu i da čitaš. Jeste to, to je možda i primarno. Ali i pored toga postoji da gledaš pametne neke dokumentarne filmove, da si u okolini ljudi od kojih možeš nešto da naučiš. Ima ona izreka koja kaže, ako primetiš da si najpametniji u društvu, beži iz tog društva. Znači, druži se s onima i pokušavaj da budeš u prisustvu onih koji će, uslovno rečeno, da te postide, odnosno da te motivišu, da ti isto to znaš, naučiš, čuješ i tako dalje. Znači, postoje različiti načini usavršavanja. Tako, naravno, formalno obrazovanje ne treba zapostavljati ili ga stavljati na neko peto mesto. Ono je bitno, ali pored toga je bitno i ovo. Znači, jedno mora drugo da upotpunjuje. Što se tiče lično mog fakulteta i mene, ja osjećam jednu vrstu blage nelagode zbog toga što još nisam završio fakultet. S druge strane, ali nisam, samo da objasnim, znači, ja nisam završio fakultet, ja sam sad absolvent, sad sam upisao petu godinu, znači, nisam desetu. Ni sedmu, osmu, znači imam tu vrstu, da kažem, produžene godine i ja sam siguran da ću završiti fakultet u naredna 2, 3 do 4 meseca. Donekle imam opravdanje to što zaista sam prezauzet, imam obaveze koje se tiču Balkan Infa, imam obaveze koje se tiču emisije na BN televiziji, imam obaveze druge vrste što radim sa nekim svojim prijateljima i vezano za Valjevo i tako dalje i tako dalje. Da kažem, angažovan sam u tom smislu. I onda mi to dosta energije odvlači. I zbog toga čini mi se da nisam. Inače, ja nisam imao problema sa studiranjem nikad, niti sam nešto padao neke ispite. Desilo mi se da vratim pitanje ili tako nešto. Ne smatram da ova tematika kojom se ja bavim je teška za mene. To imam interesovanja za to. Ja sam ciljano to upisao zato što to volim i zato što me uvek privlačilo, pa samim tim lakše i učim. Ali jednostavno nisam imao ni minimalno vremena da se posvetim, ne samo da učim, nego ni da odem na ispit. Pa zbog toga je se to odužilo. Ali sam siguran da ću to završiti u naredna 2, 3 meseca, zato što jednostavno mislim da nešto kad započneš, treba da završiš do kraja. Ne treba, ne, nije stvar samo da ćeš ti sad da dobiješ ovu ili onu ocenu. Drugo, fakultet koji je i te kako bitan, ne samo zbog te diplome ili papira, nego zato što ti na tom mestu upoznaješ druge ljude koji su jednako ili više, ili neki manje, neki više, kvalitetni, sa kojima, ako su normalni profesori, ako je normalno okruženje, oni te uče, pored toga, pored tih informacija, podataka i tako dalje, oni tebe uče i da ti razmišljaš, da postavljaš pitanja, da se kritički osvrćeš na stvari, da kažeš, pa dobro, kako je to tako, zašto je to tako, pa onda da vidiš da ti se preispituješ. Znači, jednostavno, to je jedno životno iskustvo na kraju krajeva. Ne samo, dobio sam 6, 8 ili 10, ili završio sam od ovog do ovog. Ko tebe sad pita šta si ti imao iz biologije u 3. godini srednje škole? Koga to briga? Ko će te pitati sad ili ko će te pitati za par godina koji si dobio ocenu na ovom ili onom ispitu? Mnogo je veće bogatstvo i znanje, ono što si ti pokupio od iskustva, od načina razmišljanja koji si tebi urezao, da možda i nisi znao da si tu pokupio. Znači, jednostavno, eto, to je ta veličina fakulteta i naravno, ja pozivam ljude da rade na sebi, da se usavršavaju, da upisuju fakultete, ne da upisuju po svaku cenu, ako jednostavno njihov kapacitet ili, da kažem, ambicija takva da završe neku stručnu školu, srednju, i onda da se bave nekim zanatom, to je potpuno u redu. Znači, ne mora baš svako da ide na fakultet, ne može svako da bude menadžer ovog, menadžer onog, ne mora. Ali onaj ko zaista misli da je za to, neka ide i neka ne staje na tom putu.